a mi se vraćamo u Evropu i to vraćamo se bahato. Vozimo se brodom. Iskrcavamo se u Lisabonskoj luci. A iz prelepog Lisabona javlja nam se naš pisac Dejan Tiago Stanković. Boa noć, Dejan! Zdravo, Zorane. Zdravo, otačbino. Jeste lep Lisabon, zato sam izašao ovde na krov da vam pokažem kako je lepo. Od 15. marta na Facebook profilu objavljuješ svoj dnevnik izolacije. U njemu, između ostalog, pišeš da u Portugalu ima više zaraženih nego u Srbiji, međutim, vlasti se tamo ponašaju staloženije. Niko ne šizi po medijima, niko ne plače, niko ne moljaka. Pa kakva je to onda vlast, Stanković? To uopšte nije uzbudljivo. Ovde se vlast ponaša prilično odgovorno, jer su oni dugo imali diktaturu koja je bila jako neprijatna i ostala je svima u lošoj uspomeni i sada na svaki način pokušavaju da ovo što rade ne liči na diktaturu i sve vreme insistiraju na tome da u sve mere demokratija i ljudska prava neće biti ugrožena. Pre nekoliko dana počeo si da smalaksavaš, kako sam kažeš, da kunjaš i pomislio si na ono najgore. Da li si se testirao, možemo li danas reći da si prvi srpski pisac zaražen koronavirusom? Ipak to ne bi bila mala stvar za tebe i tvoju karijeru. Pa, znate šta, imao sam ja nekakav grip u februaru, bili su ovde drugari, doneli su grip iz Londona, svi smo bili posle bolesni i mislili smo da je to običan grip, a posle se utvrdilo da je neko kod nas da je dobio COVID-19 i da smo to dobili. Međutim, to je bio lak oblik i ništa što je mene uzbudilo. Uzbudilo me posle kad sam u jednom trenutku, jedno veče, seo pred kompjuter i počelo da mi se spava, da mi pada glava, da kunjam i utvrdilo se da sam umesto leka za gorušicu pojeo lek za spavanje i onda sam zato bio, prepot. I onda sam pomislio, pa bolje biti drogiran nego bolestan, lego da spavam i ujutru sam se probudio kao nov. Tako je i dodao bih bolje biti pijan nego star. Jer ako si star, zatvorite u kuću, ne puštaju te napolje. Samo nedeljom u cik zore. Realno, bolje biti drogiran i pijan nego bolestan i star. Ali ostavimo to za neke lepše dane. Dejane, i u Lisabonu se aplaudira. Da li aplaudiraš i kome aplaudiraš? E, to aplaudiranje je meni najuzbudljiviji deo dana, a ja nemam u stvari pojma čemu aplaudiramo. Izađemo na prozor i to je jedini trenutak kada ja shvatim da je ulica i dalje puna ljudi, jer je preko dana skroz pusta i tako stoje na prozoru razni ljudi. Stoji moj komšija s drugog sprata, Italijan, kome je familija tamo zaražena, pa je u velikom strahu. Pa stoje ovi neki Indijanci preko puta što imaju radnju. Pa stoji razan narod i mi tako izađemo i aplaudiramo. Svako valjda aplaudira nekome, a ja aplaudiram životu. Ja još i vičem. Viva vida, viva vida. Viva vida, portugalski divan jezik. Pogotovo kad ga peva Teresa Salgueiro u filmu Lisabonska priča Vima Vendersa. A ti nam u svom dnevniku otkrivaš jednu portugalsku reč koja nema u srpskom, a koja nam možda fali da opiše nešto ili nekog. Ja donedavna nisam uopšte primetio da ta reč nedostaje u srpskom, a stvarno nedostaje i vidjet ćete zašto. Pantomimeiro je osoba koja dolazi od reči pantomima i znači pantomimičara. U prenosnom značenju znači osoba koja ne preza ni od čega da bi vas prevarila. Znači, on i zaplače, i spreman je i da slaže, i da prevari, i da pravi od sebe budalu, i da laže da mu je umrla majka, i da glumi ludilo. Znači, sve to što jedan prevarant, cirkuzant, to je prevarant, cirkuzant, eto. Dejane, hvala ti, ali hajde da umesto rečju Pantomimeiro završimo nekim lepšim portugalskim rečima. Kako se, recimo na portugalskom, kaže ovo će proći? Kao što sve prolazi. I možda ćemo nakon ovoga makar malo više ceniti život i jedni druge. Možda ćemo malo više da volimo umesto da mrzimo. Možda ćemo biti malo iskreniji, a malo manje Pantomimeiro. E, onda imamo čemu da se nadamo. To sigurno lepo zvuči na portugalskom. Pa, to ovako ide. Isto pasa como tudo. Talvez passemos a respeitar mais a vida e uns aos outros. Talvez passemos a amar mais e a odiar menos. Talvez passemos a ser mais sinceros e menos pantomimeiros. Esperemos que seja assim. Hvala, Dejane, i vidimo se čim ovo prođe. Ne, sedi ti tu, mi ćemo kod tebe.